u pitanju je koza na paru. Koza jer na paru. Jagnje ne može na paru zato što jagnje je mekano i više je da se peče, a koza je može na paru. Pošto je malo žilavija. A šta je u ovom malom kotliću? A u malom kotliću su škembići, lepa čorbica od škembići. Kažete mi, ovde ste svake godine, vi ste i meštani Novog Sela. Jeste. Kako se vama čini ovogodišnja manifestacija? Pa, na pomolu je dobra manifestacija, koliko ja mogu da ovako na prvi pogled vidim. I mislim da će da ove godine izuzetno dobro da bude i posećena i bit će uspešna, verovatno. S obzirom da ne spremate jagnjetinu, da li ćete i vi biti deo takmičarskog dela? Pa šta ako im uzmete prvo mesto? Ne, neću da budem ja u takmičarskom delu, zato što piše ovo za moje prijatelje koji budu došli tu, eto, čisto da probaju, da, pa sad ne nadamo se nekoj prodaji, ali barem dobroj gozbi. Za uživanje. Za uživanje.